ajde, ne kratko traje. Ajde. Ja mislim da je slovo, volim vas ova. Mislim, izlaganje mu kratko traje, uvek. Kako je ovo? Ovo treba ubiti. Ovo treba podjebao, ovo treba ubiti. Ne, nego posto ja sam imala... Ja sam isto... Ne, ovdje mislim. Ja sam stvarno njega stavala moje prijatelje kojima ja mogu da verujem. Što znači... Ne znam kako da objasnim. Kada on bude rekao, onda će da objasnim. Jesi znao da se onaj znako i zavodi s njom? Nani. Šta? Onaj što ih pokazava. To mi on rekao. Kakvi ste vi to prijatelji, a ko nije znao da ste imala dečka? Ali mi se nismo družili u Pinkovim zvezdama. Ljudi, već čujete šta vama pričam. Ali kako mu kasnije nije... Pa kasnije, što ja imam da pričam? Zašto? Eto, to je napravo znao. Sam ja tebi pričala neke stvari o sebi, jes? Za duša, ne pojmo. Pa za duša, možda neću da pričam, razumeš? Ja možda za duša, neću da pričam. Ne, ne, sad je bitno, Milane. Ne, Milane, bitno. Ima da budeš tu sad. Bitno, bitno. Milane, sad je bitno, Milane. Ima da budeš tu kad ja pričam. Sad je bitno, ko on priča. Replika, replika, replika. Ja sam na redu. Možda ja olako shvatam reč, prijatelj. Ne, neće, samo se poruči. Ja želim se vratim na tu poru. Ja, samo molim vas. Sad reci ja. Mogu da iznesem? Naravno. Što se tiče te poruke? Naravno. Nadeš da i ja smo se dopisivali u vezi neke svirke, verovatno, ili bilo čega. Nešto, bez veze. Umeđu vremenu se ja dopisivao i sa našim zajedničkim prijateljem. S koje sam se dopisivala i ja? Našim zajedničkim prijateljem. A ne mora da se zna. Pa dobro, rečeno je 100 puta. Ne bi to, ne mora sad se... Ne, to ste ispričali o njemu, opušteno. Aj, požuri Milanu Pišću. Umeđu vremenu, ona je meni rekla da se ona dopisuje sa njim isto. Ja sam rekao u fazonu, dođi kod mene da izblejimo. I pozvao sam i njega, dođi kod mene da izblejimo. Svi zajedno. Ja sam to saznala. Aha, znači troje. Da, u trojku, da. Svi. I onda je ona napisala njemu poruku, evo, slobodno zove kod njega. On meni tom drugu pošli poruku, muš Nadežu. Ja kažem, tebe razvao sam i tebe, nju dođete kod mene, da izblejimo. Oni su trojno mi rekao, nemoj da misliš da ja tebe muvam, to nije tako. Što je najveća? Znači, on je sad svako bilo. Glupost najveća, ljudi. Ljudi. Jer on nema drugarice, shvatite to. Što zvao? Najveća glupost, to je druga stvar. Aha. Znači, to je bilo to. I nisam je zvao, sigurno, zbog toga. Nije sigurno ponizao. Jer nisam je bio kod kuće. Pravo na svoje mišljenje. Nisam je ni zvao, nego sam je pitao gde ide večera, gde izlazi. Tako sam je pitao, znaš? Pošto ti izlaziš na ovom stopu i družiš sa drugaricom. A ja te znam. Pa ne izlazim ja, ja sam taj koji kuće sedeo, ti sta koji izlazila. Ja sam radila konju, ko konj. Konju ko konj, bukvalno ko konj sam radila zbog tebe, tako da ću ti pokušima. Stvarno nisam znala, da se znala nikad ne bi to rekao. Ali znala si posle, brate, toga da ispod nas porazum. Nisam znala! Kako nisi znala? Nastavili smo chat nas troje. Ali nisim, kad smo nastavili chat nas troje? Te, brate, ti me ne znaš. Si normalan. Ana, laže. Kad smo nastavili chat nas troje, meni ni u jednom momentu on nije rekao ajmo zajedno svi ko slobe, brate, nego mi je rekao... Oma, brate! Ako neko govori istinu, ode to sloboda. Ljudi, to se završilo. Jel mogu da završim ja? To je bilo. Brate, ja sad se raspredam, sad stvarno. Kako god uđe ovdje, ja sam povezan s njim. Dobre, ja sam povezani. Veruj mi da je mene najviše plan. Svako će se povezamo, ako ti kažeš da ja tebe muva. Ajde, idite. Dobre, mogu da kažem ja? Moraš biti realan. Ja sam svako. Da, kažem ovako još jednu stvar. Ja sam svako. I to se završilo kao nesporazum, kao glupost. Ja sam rekao te vreme glupoš glupost, zvao sam vas oboj, bla, bla, ovo, ono, njima sam to isto rekao. Znači, to se završilo. Ne, to se završilo kao stigu. Tali, treba da pevaju zajedno. I to se završilo. Aha, to se tako zove. I onda, na sljedećoj svirci... Isprdnje. Isprdnje. Što nije zao Gabrielu Peri. Na kraju svirke meni kaže, ja večeras idem na Dorčelo spavam kod tebe. Ja vidim koliko sati na koju foru je cura shvatila poruku. I ja kažem, ne, ti spadaš u svoj kući, ja odu svoj kuta. Evo, to me je poenta priče. Malo ljudi, ja sam se spadala. Ali neka bude da sam ja muvao na vas. Pa i on se sprdao s porukom možda. Shvataš? Da, ali ja da sam dobio poruku od nekog, od neke u pola pet ujutu da plejimo, ja bi odmah krenula se tuširati. Još ne bi tuširao. Ne. Pa bar bi se namirisala. Realno, ajmo da reći. Kaže, tebi je kako zvaj, da si želio neku pašu trazdana, da ti želim pravi misli. Ne, nije bio tamo tako, onda sam se ja mula spola Srbije, da se razumemo. Da, ali ljudi ne razumeju da se
inače ne radi. Ja ga prvo dobro znam, on ima pravi. I zašto radi je kuva devojka, ja ga znam. Onda sam ne razumem. Šta je kuvanje? Alo, pozivka na bleju. Znate što je u stvari problem? Evo, mogu ja da kažem samo. Znate što je u stvari problem? U problem je u stvari što sam ja ovdje ispala tebe, jer ja izgleda... Nisi smela to da iznosiš, jer se predstavila kao sestra njegova. Ja ono tebi svašta. Ja olako očigledno... Ja očigledno olako i neozbiljno i pogrešno shvatam reč prijatelji. Pa zato si pogubila sve one. To je problem. Jesi dobra sa Bobom? Onda jesam. Jesi dobra sa Milošom Radovanovićem? Da. Pa rekla si da nisi. Ljudi, ali sad ću vam kažem ja ovako. Nadeš da i ja smo se družili na svirkama kad radimo. Smo potpili nekad kafu zajedno? Ne. Kod Mirka na svadbi smo bili prijatelji. A nije bilo kafe na svadbi. On je tamo nekako gledao u mene na svadbi. I tu smo bili svi zajedno. Ja sam tada došao... A je shvataš? Milane, on je na svadbi gledao u mene, ne u Nade. U stvari mrziš Lunu. Jesi ti bila kod Mirka na svadbi? Da. Jesi da Luna? Ne. Kako nisi kada on gleda samo u mene? Djevojko, ti meni nikad u životu ruku nisi pružao. Ko? Ko? Ja se sto puta pozdravim, što tvoja majka se sjeti i mene iskuliraš. Što bi ja se tebi pružao kada tebe ne poznajem? Ja bi tebi pružao ruku kada tebe ne poznajem. Što mi onda ja tebi pružao ruku? Ko je rekao da ti meni treba pružaš ruku? Ko je to rekao? Kažeš mi samo, pa pričaš, patiš da pričaš, pošto nisam što pomenula. Vas ne ste se viđali? Vas ne ste se sretali negdje? Ne, od devojku u životu nisam videla, majke mi. Ja nisam videla sigurno. Jesi dolazak po Stevana u salonu? Alo, treba djevojka da komentariše sve nas sad. Jedaj dalje, znate šta? Samo sam htjela to da razrešim. Ne, ja sam napravila glupost, ja se izvinjam. Ja sam napravila glupost zato što sam olako shvatila, olako dala izjavu. Tešku reč. Veliku tešku reč sam dala, to nije tačno. Ja se izvinjam. Ja više nikad malo sam ja pa se obraćam. Ne želim da se obraćam i to je to. Dalje. Zorana. Zorana, mogu ja da kažem? Ajde. Ajde malo, malo. Stigla je do Zorane, smirite se. Zorani sam rekla, ako se sjetiš kad sam ušla, da sam imala utisak da si trčna bez obraza, da mafijaš, da se kurčiš. I onda sam te upoznala malo bolje. Mislim, malo bolje upoznala te. Ona biberče. Progovorila s tobom par reči i shvatila da ti u stvari samo braniš svoje stave. Jackson, po meni, je tip kojeg savršeno boli uvo. Ne dođe na rednik. Koji radi šta god ono će. Boli ga nos, tako mi djeluje. Kojeg ne interesuje ko će šta kaže, ko će šta da misli. Dobre, bane, što nema ljuda. Ima svoj stav. Ana. Zajebava se, sprda se i to je to. Ana. Ana je onako prava, je šnizla. Jackson, znaš da? Čuti mene komentariše sada. Šta je Jackson? Pa prijani. Sad sam rekao sa Jacksona. E, ako vi ne slušate, to je vaš problem. Ana je onako baš pravedna, ona beogradska šmizla. Ok, devojka skroz na mjestu, vodi računa o sebi. Pa ne bi baš rekla da je sponzoruša, jer ne znam ništa o njoj i ne mogu da kažem. Pa nije. Viktorija. Jer ne mogu da kažem da je sponzoruša. I da jeste sponzoruša, ja svim sponzorušama čestitam, treba imati želudac za takve stvari. To treba znati. Treba biti zaista loš čovjek. Viktorija je rekla sponzoruša. Po meni. Kako onda dobra ako su sponzoruše loša? Ono, ja pričam o tome... Ne si obručaš, nikad ne plaćaš. Miljan. Ja sam ugojio pored nje. Miljan je car, Miljana... Hvala, saznala sam neke stvari u sebi koje nisam. Miljan je ono, okej, cool tip. Galani puno. Ovaj, s kojim ja mogu da sedem, da se sprdam, da se zezam. Najviše volim s njim i sa Janjušem da provodim vreme, zato što smatram da su oni po meni. Janjuš isto voli s tobom. Da su po meni, ovaj... Ko favorit? Ni dvojica. Nisu ni dvojica. Alo, še mi dobacuju te vas, Milane, še te vrši sa njom intervju. To što vi mislite da su njih dvojica favoriti, to veze nema sa životom. Ko je favorit, to znaju samo ljudi iz produkcije i zna se napolju. Tako je. Znači, džabo se nade, to bolje. I ovaj čovek ovdje preko puta mene vrlo dobro zna ko je favorit i čuti i poštuje svoj posao. Na njegovo ime. Prvo mesto. Škoda ide u Borine ruke, samo da znate. Šampinjone. Svi koji ne mrzite. Bodo za moje. Kivine, kivini. Čula sam dosta negativnih priča o njoj napolju. Ostali kući tamo sjemi da vas ne vidim. Kivine. Ovaj...
kud tu vas? Ja ne znam, stvarno, ako naši, ako moji Slobodanovi zajednički prijatelji mene zovu da mi kažu šta treba da radim i da imaju potpuno poverenje u mene, da kažem da smo, da smo prijatelji i da mi daju potpuno pravo. Ne znam, zašto se vraćam na Slobole? Pričamo o Kristini. Onda pričaju o Andriji. Pozdrav za Andriju! Ako, ako naši neki zajednički prijatelji mene svrstavaju u svoje prijatelje njegove i ako sam ja dobila potpuno pravo od nekih ljudi da nešto prenesem, meni je rečeno da ja njih dvoje čuvam i da ih branim kao prijatelj. Ja to nikad neću uraditi. Rečeno mi je da napadam Kristinu i da iznesem sve što se piše i priča i da svi ti ljudi koji su meni rekli nešto za nju ružno da imaju dokaze. Noko! Tako je. Da ću da platim ili neću. Znači, ja eto dokaza kako protiv ja mene hoće da okrenu sve. Ja nju poznajem kao došuje zakonitu suprugu mog bivšeg prijatelja. I poštujem je isključivo zbog toga. Smatram da je pogrešila jako u nekim stvarima. Ali to je moje mišljenje. I boli me dupe više za... Ovaj Luna i Kija, iskreno da vam kažem. Luna je najgora od cilje. Luna, ti si kriva. Zato što se konstantno... Zato što pa ja sigurno nisam, ali ja ne znam, ja ne znam šta sam ja toliko loše uradila. Kad pogledate s polja, cijelu ovu priču... Viktor je rekla očiju. Kad se cijela ova priča pogleda s polja... Šta? Kad se cijela ova priča za njih troje pogleda s polja, sve za koga jebe, ko priča istinu, ko priča... Može ja Kristinu poštem kao... Njoj je Bane rekao. Sad još uvek zakonitu suprugu na papiru svog bivšeg prijatelja i na tome se završava cijela priča. Znaš ti kraj? Kraj. Dobro. Što vam nisi napišila ako smo da žate muva? Koga napišla? Slobu. Jo, ne vraćaj dalje. Zato što recimo, zato što recimo sam mislila... Čekaj, malo pre si rekao da misliš da nisi vidio nikada da sam te muvao, sad kaže da sam te muvao. E, vrtite se u kug. Ja te Nikola pitao ti Sloba i kad se otvijela ti Sloba muvao, ti se rekao ne. A dobro, muvao, muvao je dok je bio sa mnom, kod je to važno, 3 ili 3, sad je već nevažno. Nikada vam neću reći istinu. Ivane, nije sad. Ali uopšte nije stalo do vaše mišljenja, uopšte. Dobro, ajde, priče zbog kogu se do... Bajte! Ona je rekla ne znam da li je sponzoruša. Pa ti si je rekao. Nisam pomenuo ja očiju, nemo ti ne. Ja sam rekla da ja to ne znam da li ti sponzoruša ili je. Zato što se napolju pričao o tome da si ti sponzoruša. Pa šta ti komentaš? Pa ona je rekla, ja sam rekao ju. Evo ja, Meni ne treba i pomoć prijatelja Slobodane da bi se branila. Ima neko tri u jednu. Dobar je čovjek, zna šta radi. Zna šta radi, vrlo dobro zna šta radi. Razdvojila si. Čovjek koji, da, razdvojila sam i tako je.
Jeste, ja sam zaljubana u Slobodana Radanovića, da se zna ko ti mene zaljubana. U tebe, možda. Znaš ko sam cijelo zapostavljeno? Neko jeste. Sanja, pruži ruku, nikad nije. Žao mi je, možeš biti samo moja Slobina. Lepi Miće pomaže svima. Prosi mi se sviđala ti, ja sam skinula šminku, sad je li. Šta ima veze što ona nas pozvala? Lepi Miće, ove. Ne, stani. Šta ima veze koja nas pozvala? Miće je po meni stvarno car, kralj. Ja obožavam kad ustane i počne da histeriše priča 300 na sat. Po meni je on dobar čovjek, reality igrač. Zna istina u svakom trenutku šta treba da kaže, kako treba se postavi. Tako gledaj. I jako mi se sviđa.